Na pitanje kako vidi novo nastalu situaciju u rektoratu i kako komentariše to što se rektorka složila sa zahtevima protestanata, Vučić kaže da mu je naročito zasmetalo to što ga prozivaju da je uvredio rektorku. Podseća da je rekao da mu je drago što se pristalice Saveza za Srbiju slažu sa rektorkom i da njegova izjava nije imala ni najmanje uvredljivu konotaciju. Ističe da je druga strana medalje to što su svi oni koji su blokirali rad rektorata, a jasno je da nisu studenti, već politički predstavnici, zapravo narušili autonomiju univerziteta, što je, podseća, protivzakonito. I da sve to se dešava i da bude jasno da je reč o partijskim funkcionerima, jer su sve vreme sa njima Lutovac, Obradović, Miljuš, Sergej Trifunović, njima je dozvoljeno, a običnom narodu, čak i samoj rektorki, nije dozvoljeno da uđe unutra. Rektorka kaže, sad mi je dozvoljeno i potpisala je sve ono što su one napisali još na početku. To si mogla da uradiš i prvog dana. Kao zona sumraka. Znači, mi smo došli, Đura je došao, malo te je tukao, ti si onda se zahvalio Đuri što te je malo tukao i onda si rekao, ja podržavam sve to što Đura radi i nastavit ću sa tim. A onda su oni na sve to rekli, evo, to što je Đura tukao, mi sad ne damo tog što ga je Đura tukao. Pa ko je dirao tog? Ko je dirao rektorku? A nismo mi, nego vi. Jeste vi slušali da smo je mi smenjivali ili nešto tražili? Nismo ništa. Vučić kaže da policija nije ušla u rektorat kako je opozicija očekivala i dodaje da se raduje što će posle 12 dana ta institucija nastaviti rad. On postavlja pitanje šta je zapravo bio smisao čitave akcije i dodaje da bi, da nije reč o univerzitetu, cela situacija bila pomalo smešna. Ovako je, poručuje predsjednik, tragikomična. Divno nam je što ne date rektorku, ne damo ni mi rektorku, ja sam tako juče završio. Ne damo rektorku i blago njima. I sad bi mi objasnio o čemu se tu radi. Šta je bio smisao cele akcije? Aj, kažite mi, šta je bio smisao cele akcije? Da nam onaj stručnjak Karapandža soli pamet koji optužuje srpsku državu za zločine nad Albancima, profesor, za zločine nad Albancima i podsjeća celu svetsku javnost da smo mi ubijali Albance i sahranjivali ih u Batajnici i da svi u svetu to nikada ne zaborave kakvi su Srbi zločinci i tako dalje. Samo da to ljude znaju. Da su to ljudi koji vode kampanju i protiv Siniše Malog i protiv svih drugih. Baš kao Twilight Zone. I slušate ih, slušate tu njihovu oduševljenost takvim potezima da nije u pitanju univerzitet. Moram da kažem da bi bilo pomalo smešno, ovako je tragikomično da šta da radite. Vučić kaže da je rektorat zapravo primer kako će se postupati sa svima koji nisu lojalni Draganu Đilasu i njegovim političkim istomišljenicima i ističe da će se protiv svih koji misle drugčije voditi surova hajka. Predsjednik Srbije navodi da će se protiv takvih pojava država žestoko boriti i da progoni, uvrede i hajke nisu način da se na političkom planu išta pozitivno postigne. Da svako mora da zna da ako nije lojalan Draganu Đilasu, njegovim medijima, bit će protiv njega vođena hajka, a onda sledi otpuštanje s posla, zatvori, progoni i sve drugo. E takvoj histeriji i takvom banditizmu Saveza za Srbiju ili kako god da se nazivaju, tome ću da se suprotstavljam i borit ću se dok sam živ. Srbija je slobodna zemlja. U Srbiji rektora nikada niko nije napadao, zatvarao i zabranjivo ulaz, osim njih 15 sada iz Saveza za Srbiju. Upitan kako komentariše to što Đilas nije želeo da odgovori na pitanje da li je on na snimku na kome se čuje da preti policajcu, Vučić kaže da je snimak autentičan i da je time što nije hteo da odgovori na pitanje, Đilas de facto potvrdio da je on taj koji je pretio policajcu. On je de facto potvrdio da jeste. Nije on rekao da nije, naprotiv, on je rekao da neće da odgovori. A svi znamo da je snimak autentičan, ali vam to govori kolika je ta doza bahatosti. Dakle, čujete moj glas, znate da se to dogodilo, jer o tome postoje zvanični zapisnici i sve drugo, dakle, i vi dalje ne želite da komentarišete to ni na koji način niti da bilo šta kažete. Jer za vas je normalno da neko izgubi posao, jer vaše veličanstvo nije zadovoljno njegovom profesionalnom reakcijom. E to vam je kao i sa rektorkom. Ako ne kažeš da je Siniša Mali plagirao, mi ti opet upadamo i onda si pala na diplomskom. Ako slučajno kažeš to, pa ti si heroina, kakva Marijana Prkosima i Jovanka Orlejanka, i više i jače od toga. Ali, nažalost, to su ostaci
poraženih snaga koji su opljačkali Srbiju razorili, oni bi ponovo u tome da učestvuju. Zahtev lidera Saveza za Srbiju, koji su zatražili poseban zakon za odlaganje izbora na 9 meseci, Vučić ironično komentariše da su do sada tražili odlaganje na 6 meseci. Ističe da opoziciji nije stalo ni do demokratije, ni do poštovanja zakona, već samo do dolaska na vlast, na silu, pa čak i mimo volje naroda, što kaže neće dozvoliti. Ponavlja da će izbori biti održani po ustavu, kao što je i planirano na proleće iduće godine. Od ta posla nema ništa. Izbori će biti na vreme. Izbori će biti kada ustav i zakone Srbije kažu. Tada će biti održani izbori i niko neće moći da ih ometa. Onaj ko bude ometao demokratsku volju građana, biće u skladu sa zakonom sankcionisan, a oni imaju pravo da ne izlaze, da bojkotuju, da rade šta god hoće, koliko god hoće put. I uopšte neće da se pregovara o tome. Jer opet, ne zaboravite, ima jedna adresa oko koje moraju da pregovaraju za neke izbore, a to je predsednik Srbije. Neumesnu reakciju hrvatskog predsjedničkog kandidata Miroslava Škora, koji je na Twitteru napisao da je za njega bolje da bude samo pevač, a ne dostavljač ratnom zločincu kao Vučić, predsjednik Srbije ironično komentariše da je o Škoru odabrao da govori da bi mu malo podigao rejting, jer je to najbolje za Srbiju. Ali nije meni smetalo to što je on pevač. Lepo je da neko peva, ali nije dobro kad neko ne čita knjige. Ima još jedna stvar koja nije dobra. Kad već govorite o zločinima i ratnim zločincima, nisam ja spalio Škorove kuće, ali Vukovarska garava, tako su je nazivali, je spalila sve kuće Vučića i u ovom ratu. I nikada zbog toga ne plačem i ne kukam, već ih pitam, hoćete li da govorite o budućnosti? A oni bi da pričaju o tome kako su mi spaljivali kuće. A oni bi da pričaju kako su mi pobili familiju 41. pa nadalje. Niti sam ja to radio sa njima, niti neko od mojih sa bilo kojim Hrvatima. Ali što da radite, to je nešto na što morate da se naviknete, a ja sam veoma ponosan na činjenicu da oni vide danas snažniju Srbiju, da se Srbijom ne sprdaju kao što su se sprdali do pre neku godinu i mislim da to građani Srbije itekako dobro vide. Predsjednik Srbije kaže da može da razume sve konstruktivne kritike, ali da na sve neosnovane optužbe odgovara činjenicama i transparentno. Ponavlja da je naša zemlja spremna za saradnju sa svima u okruženju, ali da nikada neće dozvoliti da Srbiju iko vređa i ponižava.